Na redu je treća emisija iz serijala Put do Barija, ili na koji način je Zvezda stigla do najboljeg tima u Evropi 1991. godine. I dalje se bavimo atmosferom pred ovaj duel, i to ne samo u Beogradu, već i u Francuskoj. Idemo malo do Pariza da čujemo od našeg izveštača iz glavnog grada Francuske o kakvom raspoloženju Parižani dočekuju finale Kupa šampiona. Za gledaoce nezavisne televizije Studio B javlja vam se Dragana Ilić iz Pariza. Sportski događaj godine je naravno utakmica Olimpik iz Marselja Crvena zvezda. Mi ćemo Parižanima postaviti pitanje ko će po njima ovu utakmicu pobediti. Henri, nekadašnji rvač, kaže da sam mesto topio bio bi zabrinut, ali ipak neka pobedi bolji. Je pense que ça va être une victoire marseillaise, enfin on l'espère tous ici en France. Et vous-même, est-ce que vous êtes un supporter de l'OM? Oui, un supporter assidu, oui. Jedan francuski policajac rekao da je on suporter Olimpika iz Marselja i da se naravno on nada kao i svi Francuzi da će Olimpik da pobedi ovu utakmicu. Moi je verrai Marseille à 100%. On misli 100% da će Marseille da pobedi, a sad ću ja da ga pitam da li je on jedan od navijača Olimpika iz Marselja. Est-ce que vous êtes un fervent supporter de l'OM? De l'OM, oui. Marseille, c'est une très grande équipe. Donc je la suis depuis pas mal d'années. Je pense qu'elle ira jusqu'au bout, donc à la finale. Elle prouvera tous ses moyens. On misli da je Olimpik iz Marselja velika ekipa i da će oni do kraja pokazati da su ipak oni najbolji. Pense que c'est Marseille. Attends, me dites quand j'y vais là. J'y vais. Ouais, je pense que Marseille a beaucoup de chances de se qualifier, d'autant plus qu'ils ont un effectif assez important, comme Jean-Pierre Papin, Chris Waddle et Abidi Pelé. Ça va être très très dur pour... Un pravi Francuz kaže da je Papin taj koji će doneti pobedu. Tapi, ayant énormément d'argent, enfin pas mal d'argent, peut acheter de bonnes stars, donc évidemment, construire une assez bonne équipe. Mais l'Étoile Rouge est une très bonne équipe aussi. Ok, Olympic je odlična ekipa, to važi za Zvezdu, ali Tapi čini se da je prednost za Olympic. Ah, tout à fait, oui, tout à fait. Moi, je suis supporter de Marseille depuis 20 ans. Evo jedan koji je već 20 godina navija za Marseille, naravno da očekuje će Marseille da bude prvak Evrope. Po moje se Marseille ki ganje, eh? Da, Marseille će pobedi, kao i obično, i u Parizu ima najmanje Parižana. Inače, Parižani organski ne podnose Marseille. Moi, mon avis, c'est Marseille. Hein? Et est-ce que vous êtes un supporter de l'OM? Ouais, depuis un certain temps, ouais. À vrai dire. Da, sada da. Depuis un certain temps, ça fait pas longtemps, quoi. Simpatični momak iz Gabona sa svojom suprugom. Foot, c'est pas tellement mon style, quoi, mais d'après ce que j'ai vu, je crois que Marseille est en pleine forme. Nekadašnji futbaler OFK Beograda Mirza Kahrović, koji već skoro 20 godina živi u Parizu, tada je također bio stanovnik glavnog grada Francuske, da čujemo kako su njegove očekivanje bilo pred ovaj duel. Marsel je veliki klub, kao što je to Crvena zvezda kod nas, ali međutim, veoma je teško pogodno navijače Marselja vest iz Italije da kontrolori štrajku, tako da će oko 18.000 navijača koji žele da vide tu utakmicu imati problema, mada u toku dana gde u vestima koje je Tapi imao u 13 časova se izgleda to sve regulisano, tako da će i oni doputovati u bar i gledati utakmicu. Inače, što tiče problema, nema nikakve ekipi Marselja, igrao će vratno najbolji, sad pitanje je samo oko našeg Stojkovića, da li će igrati, bila bi šteta, jer takav velika ne igra. Međutim, poznavajući Kotalca i njegov sistem igre, mislim da će u velikom finalu naš Stojković dostati, što je svakako dobar znak za Crvenu zvezdu. Marcel je sasvim druga ekipa i igra bolje. Kažite nam, kakve igre pružao Marseille ovim posljednjim utakmicama? Oni su recimo imali, čini mi se, protiv Toulona 3-3 kod kuće. Da li je to bio trenutak slabosti? Ovo je Kakrović koji inače ima školu futbala u Parizu. Forma je sasvim dobra, to 3-3 kod kuće, to je bilo sigurno opravdanje, jer mi igrao Mozera, zna se šta Mozer znači za ekipu Marseille i tako. Međutim, gledajući naš šampionat i francuski, Crvena zvezda je mnogo odmakla našem drugoplasiranom ekipi, dok to nije slučaj sa Marseillem.
Gledajući protivnike koje ima u Kupu šampiona, Marsej, i gledajući ekipe koje imala Crvena zvezda u Kupu šampiona, govori nešto. Znači da ipak Crvena zvezda imala teže protivnike, tako da je to daje jednu izvjesnu nadu da zvezda ima prednost u ovom velikom finalu. Tout sont pognon. Et là j'ai des millions. Bon, moi je suis pas d'accord, un joueur, bon ben c'est tout. C'est tout. Gospodin se nada da će Olimpik iz Marselja da pobedi, bez obzira na to što on ne voli Tapija zbog njegove love, jer on smatra da nije u redu da se igrači kupuju sa milionima. Čovek je za socijalnu pravdu definitivno. Da čujemo šta su tadašnji selektor stonoteniske reprezentacije Krakašević i reprezentativac Primorac, koji ja mislim i dalje nastupa za Hrvatsku, misli da Zvezda treba da uradi ne bi li bila prvak Evrope u fudbalu. Da uzmemo jednu svetsku titulu i mislim da je to i osnovno u našem sportu. Šta bi se savjetovali fudbalerima Crvene zvezde? Što bi im savjetovao? Savjetovao bi im da ne razmišljaju kako da se prodaju posle meča, nego da dokažu da su bolji od Marselja i da ne razmišljaju puno o dolarima, da igraju najbolje što znaju, jer sigurno su kvalitetniji i bolji, i ja mislim da moraju biti prvaci Evrope. Pa igrati finale Kupa šampiona u svakom slučaju je teško. Mislim da će ovoga puta veoma bitan detalj biti ta psihološka priprema. Mislim da to Zvezda u ovom trenutku ima, isključivo zahvaljujući svom snažnom timu. Ja verujem da imaju najbolji tim u Evropi i da će to i da presudi. Treće poluvreme. Telefon 342-288. 342-288. Njihove nove prostorije, sad ćemo vidjeti to i na ekranu, naravno, su u 27. marta, broj 60, a novi telefoni su 338-432. I 334-353. Inače, njihov stari telefon se sad nalazi u našoj sportskoj redakciji. Dnevno se javlja oko 50 ljudi, ali mi ih naravno sve ljubazno prosleđujemo na ove prave brojeve telefona. Mislim da će vas interesovati šta Beograđani misle o šansama Crvene zvezde sutra protiv Olimpika u Bariju. Pa da čujemo tu anketu i da je vidimo, naravno. Verujete li u pobedu Crvene zvezde u Bariju? Pa verujem. Ja sam zvezdaš, naravno. Šta vi mislite, koji će rezultat biti u Bariju? Ja 3-0, sigurno. Znači, verujete u naš tim? Ja verujem u Zvezdu. Možete mi kažete rezultat u sredu između Zvezde i Olimpika? 2-1 za Crvenu zvezdu. Ste sigurni? 100%. Pa Zvezda dobija, se razume. Navijete za Zvezdu možda? Crvenu zvezdu od uvek. I što mislite, šta će biti u sredu? Sigurni smo pobednici. Pa ako ovo ispustimo, onda ne znam šta smo uradili. Ovo nam je jedna prvenstvena šansa koju ne smemo ni u kom slučaju da ispustimo. Hvala, šta vi mislite? Ja isto navijam na Zvezdu i mislim da će da pobedi. Šta mislite da Zvezda pobeđi u Bariju? Mi imamo s Nepovim, Čehoslovačka, mi imamo Nepovim. Šta mislite da Zvezda pobeđi u Bariju? Sigurno. Koji je rezultat? 2-1. A lepša polovina? Ja ne znam. Pa šta misliš, koji će rezultat? 3-0. 2-2 za Zvezdu. Pa pobedić. Pobedić je naravno. A rezultat? Pa 3-2. Ili 2-1? Ja mislim 4-1 ili 5. Pa bude jedan gor razlike za nas. Ko pobeđuje u sredu? Zvezda. A rezultat? Kakav bude samo da pobedimo? Šta vi mislite? Mislim da će Zvezda pobediti za 2-0. Ko će da golove? Pa golove će da Pančev i da će Mihajlović. 2-1 za Zvezda. Ja sam voljan da Zvezda pobedi, a kako će biti, ne znam. Mislite da će biti teško? Teško će biti. Posle ovih nekoliko utakmica što je odigrala slabo, ne verujem da će ona Olimpik pobediti. Šta misliš da Zvezda pobeđi u Bari? Garant. Rezultat? Mašare 102. 3-1. Ne, ništa. Nerešeno, mislim. Ukoliko bude nerešeno, znate produžeci i penali, a naša emisija ide svojim tokom. Već smo duboko zagazili
u sredu i idemo odmah dalje. Videli ste naše sugrađane, obične ljude, a sada ćemo videti neke ljude koji su malo poznatiji, koji smo snimili na proslavi otvaranja naše restorana na Petom spratu, restorana STB. Naime, radi se o narodnim poslanicima Mihajlu Kovaču i Jovi Marjanoviću, koji još uvijek nije narodni poslanik, pa da vidimo šta su rekli. I ovom prilikom bih hteo da kažem da sam izuzetno ponosan kao građanin Srbije i građanin Jugoslavije na izuzetan sportski uspeh Crvene zvezde, koja je na putu da ponovi, a možda i nadmaši najveći uspeh Partizana u finalu Kupa evropskih šampiona. Ja im držim palčeve i želim sve najbolje u Bariju. Vaša prognoza finalnog susreta Kupa evropskih šampiona Olimpik Marsej, Crvena zvezda? Ja mislim da će pobediti Olimpik i da će Zvezda dobiti. Ja sam imao tu sreću, mada sam u prvom momentu odbio da prognoziram prvi susret Zvezdin sa Nemcima. Rekao sam da bi rađe prognozirao neki politički proces, jer taj zanat znam. Ali prognozirao sam tačno i mislim da će dobiti Zvezda. Sada ima leka. Svake srede Eureka. I zaista treba požuriti. Zadnja informacija je bila da se za 100 maraka dobija, mislim, 70.000 lira. Kolega Ivan Stamenković, jedan od voditelja emisije Treće poluvreme. 66. godine Partizan igra u finalu Kupa šampiona, ali nije uspeo da triumfuje, izgubio od Reala. Zašto? Pitali smo tada Šoškića i Vladicu Kovačevića. Želim i da pomenem da je ta utakmica za nas bila utakmica kao svaka druga ili svaka utakmica, nevažna. Jer da nije bilo tako, ne bi se igrači u to vreme rasprodavali, ne bi uprava gledala o nekim drugim stvarima, vodila račune, nego bi se, kao što sam rekao, malo pre koncentracija svela na tu jedinu utakmicu, koja je bila utakmica, kažem, decenije, jer je prošlo 10 godina od prvog kupa šampiona do našeg finala. Tako da, nažalost, i pored svih šansi, i pored svih kvaliteta koje smo posjedovali, nismo imali ono što sam rekao, nismo imali koncentraciju, nismo imali motiv, nažalost motiv, kad kažem nažalost, jer šta ćete više nego dobiti jedno finale evropsko za koje čovjek živi, rađa se i igra taj fudbal. Crvena zvezda sada u finalu Kupa šampiona. Mislim da je Zvezda u mnogo boljem položaju. Ozbiljno su shvatili, imaju jednu pouku, iskustvo od Partizana, mogu da ukažu igračima svojim da je sazrelo i vreme i pamet i profesionalni odnos igrača jugoslovenskih u tolikoj meri da shvate ozbiljno i da znaju šta znači jedno finale Kupa šampiona i šta znači dobiti to finale, tako da je Zvezda preuzela sve da to finale dobije. Da li će to uraditi ili ne, to zavisi od oba dva tima, i od Zvezde, od Marselja. Tako da smatram da je Zvezda sve preduzela, sve učinila i stvorila mogućnosti svojoj ekipi da odu maksimalno pripremljeni u svakom pogledu. Tako da mislim da Zvezda, ako šanse nisu 50-50 sa jedne i druge strane, da Zvezda bar ima 10% tih šansi više. I nadam se da Zvezda neće napraviti grešku Partizanovu, jer bi bilo tragično da posle 35 godina od prvog kupa šampiona, čekanja, te šanse da je propuste sada, jer ko zna kad ćemo još jednu šansu takvu dobiti i mi i Zvezda i bilo koji jugoslovenski tim. Vladica Kovačević je 1966. godine u Brislu bio u prvom timu Partizana kada se sastao sa Real Madridom u finalu Kupa šampiona. Tada je Partizan izgubio sa 2-1. Zašto nije osvojio taj kup? Mislim da je više razloga bilo koji su doveli do našeg poraza. Jedno je bila naša organizacija u klubu koja nije bila na nivou tog takmičenja, a drugo, igrački sastav mislim da je bio jači od kluba samog. Tako da je i nedostatak discipline kumovao o našem porazu. Mislim, i jedan od najvažnijih razloga je bio taj što psihološka priprema za tu utakmicu nije bila nikakva, to jest nije bila odgovarajuća, a onda uz to, to se reprodukovalo na terenu gde je nekolicina nas, gde sam ja bio možda i najslabiji, odigrali možda i najslabiju utakmicu u karijeri. Ali Partizan je tada imao zaista sjajnu ekipu.
Pa jeste, bili smo bolji od Reala igrački. Međutim, to na terenu nismo pokazali. Šta mislite, kako će Zvezda sada proći u Bariju? Da neće možda kao vi sa Real Madridom? Pa ima dosta sličnosti. Zvezda ima bolji tim od Marselja. E sad ona ima bolju organizaciju klubsku nego što smo je mi imali. Mislim da će da poradi na tom psihološkom planu puno više nego što smo mi uradili. Pa tako da mislim da su šanse Zvezde velike. Mada ne treba zaboraviti da Marselja ima dobru ekipu, izuzetno, i moje informacije iz Francuske su da su super ozbiljna ekipa, disciplinovana, snažna. U svakom slučaju bit će jedno izuzetno dobro finale. Mislim da ima Zvezda šanse. O oblačenju igrača Crvene Zvezde brine butik Aleksandar. Pogledajmo kako on to radi. Belodedić, zatim Radinović i Mihajlović u butiku Aleksandar. Idemo prilika da se podsjetimo mode iz 91. godine. Šta jedno od zvezdinih zvezda Pižan očekuje od... Više asova. Od ove generacije. Istaknijih igrača koji vidi se koliko vrede u Evropi i svi timovi Evrope ih traže, tako da ja mislim da ova generacija je ipak favorizovana ispred onih ranijih generacija. Vi ste ove godine bili u prilici da gledate upravo u Kupu šampiona utakmice Marselja. Naravno, mogućnosti Crvene zvezde odlično poznajete. Može li se uopšte prognozirati rezultat u jednoj finalnoj utakmici? Mislim da je Marselj jedna ozbiljna ekipa koja igra dosta zatvoreno i na kontranapade, gdje mi ne bi smeli u Bariju da nasednemo na te njihove kontranapade, jer u kontranapadima su vrlo nezgodni Papen, Vodl i Pele, koji te šanse vrlo lako koriste. Ja sam gledao, na primjer, utakmicu u Moskvi, gdje su iz tri kontranapada dali tri gola. Nisu imali četiri, nego tri, ali sva tri su dali gola. Tako da ta utakmica, da tu moramo da otvorimo četvoro očiju na toj utakmici. Olimpik je ove godine uspeo sedmi put da osvoji titulu. Vrlo mladi Miloš Topalović iz 91. put pobediti u takmičenju za kup Francuske, ali iz njegove prošlosti, klub je osnovan 1899. godine, najbitniji detalj je pojava Josipa Skoblara, znači ponovo jedan Jugosloven. Čovjek sa dosta novca u svom džepu i obično je znao gde da ga uloži. Međutim, jednom se susreo sa gospođom koja je bila desna ruka gradonačelnika Marseja. Ovo je priča o Tapiju. Gospođa, pa Tapi, vi imate toliko novca, zašto ga mi ne uložite u fudbal? Obično se to isplati, a naš je klub nekada bio šampion Francuske, više to nije. I Tapi je poslušao tu gospođu i za tri godine uspeo da stvori tim koji sada s pravom konkuriše za prvaka Evrope. Olimpik iz Marseja u četvrtfinalu eliminisao aktualnog prvaka Evrope Milan i vidjet ćemo detalje sa te utakmice. Da
preuzme inicijativu da bude dominantan na svom terenu. I evo akcije koja je atipična za odbranu Marseja. Mozer nije uspeo da izbaci loptu, odbila se do Gulita, zatim Mozer i Kazoni prave neverovatnu grešku za igrače tog kalibra i Rud Gulit postiže gol na samom početku utakmice, 14. minuta. To je dosta zanimljivo. Marsej i posle ovog primljenog gola uopšte nije menjao ni ritam ni taktiku, što ne znači da je igrao da izgubi sa 1-0 ili da čuva taj rezultat, nego jednostavno to je ekipa koja je takva konstelacija igre koju zahteva Gutal sa pet igrača u odbrani. Evo ponovo vidimo tu neverovatnu grešku Mozera i Kazonija. Dimeko Pele i pogledajte sada, neverovatna brzina, tehnika, baratanje loptom, Vodl, Papen ne ulazi u ofsajd i Milan prima gol na svom terenu Kupu šampiona posle pune dve godine. Poslednji put njihovu mrežu zatresao Stojković u onoj već poznatoj utakmici. Vidjet će ovaj gol iz nekog uglova, to može baš lepo da se vidi jer Italijani imaju na ovoj strani tri kamere. Papen ove godine četvrti put uzastopno najbolji strelac francuskog prvenstva. Gotovo neverovatan podatak s obzirom da je bio netalentovan igrač pa se najpre pročuo u belgijskom Brižu. Izuzetno je ovde reagovao, nije krenuo napred. Oni Vodl su strašno uigran tandem i tu nema, da kažem, greške u predaji lopte, uvek ide na pravo mesto. Za male Delije da postanu veliki, za velike Delije da postanu još veći. Zadruga Delije na istočnoj tribini stadiona Crvene zvezde. Telefon 320210. Sportska oprema i rekviziti Zadruga Delije. Telefon 320210. Da čujemo šta je tadašnji francuski ambasador u Jugoslaviji Šatle očekivao od duela između Zvezde i Marseja. A zatim Jugoslavije. Ja sam obratio pažnju na Kup šampiona kao takmičenje onog dana kada sam šetajući Knez Mihajlovom ulicom primetio da je opustela. Pitao sam se šta se događa, vratio se u rezidenciju, upalio televizor i odgledao meč Crvena zvezda Bayern. Bio je to izuzetno uzbudljiv, zanimljiv susret. To znači da poznate igru Crvene zvezde, iako to nije bilo baš najbolje izdanje ovog tima. Kolega Živadin Mitrović. Meni se mnogo dopala ta utakmica, zato što je bila puno emocija i obrta. I taj meč nikog nije ostavio ravnodušno. Pobjeda je bila čast na strani jednog, to je drugog tima. Stomak me zabolao od nervoze, jer sam bio potpuno obuzet mečom. I pošto sam u Jugoslaviji, navijao sam za Crvenu zvezdu. Kome daje veće šanse da će biti prvak Evrope, Olimpiku ili Zvezdi? Gospodin Šatle kaže, možda ću vas iznenaditi, ali meni nije važan rezultat. Čak nije ni bitno ko ima veće šanse za pobedu. Neka to bude dobra utakmica, jer ipak mi je teško da biram u ovom slučaju između Francuske i Jugoslavije. Pravi diplomatski odgovor tadašnjeg ambasadora u Jugoslaviji, Šatlea. A da čujemo sad šta od ovog meča očekivao Tozovac. Pa sve jedno može i da izgubi. Mislim, jako bi se radovao da dobije. To bi za mene bio praznik, kao što sam, mislim, ludo se radovao kad je pobedila Bayern ovde u Beogradu, a još više tamo u Nemačkoj. A da prognoziram, ne znam, ako Zvezda sad ne osvoji, mislim da neće nikad, jer ovakav tim ne verujem da će više ikada imati. Razgovaramo sa Milojkom Pantićem, velikim sportskim stručnjakom, novinarom i komentatorom. Približava se 29. maj, finale Kupa evropskih šampiona u Bariju, napetost je velika, neizvesnost je još veća. Recite nam, ko će da pobedi? Pa prvo da kažem da sam ja sve svoje emocije ispucao na polufinalnoj utakmici Zvezda Bayern u Beogradu i mogu da preporučim navijačima Crvene zvezde i svim prijateljima fudbala
u Beogradu, u Srbiji i Jugoslaviji, da budu mirni, da budu staloženi, onako kako ću ja biti za komentatorskim mestom na stadionu Sveti Nikola u Bariju, jer sam ubeđen da je Crvena zvezda titulu prvaka Evrope osvojila u Beogradu uspehom protiv Bajerna. Biću miran, staložen, a ovaj dodatak toj staloženosti i smirenosti je i kolega Vladan Stojaković, penzioner, ali iskusni fudbalski vuk, koji će zajedno sa mnom komentarisati tu utakmicu. Ulog, zalog veliki za sve nas. Nadam se da smo pametni i da nećemo propustiti ovu šansu koja nam se ukazala. Ide takođe do kraja veličanstvena. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Ovo je pozicija za igrača sa fantastično jakim udarcem Sinišu Mihajlovića. Mihajlović je... Gol! Da li je ovo trenutak istorije fudbala? Da li je ovo gol koji vodi Crvenu zvezdu u finale Kupa evropskih šampiona? Zanimljivi detalji iz polufinala protiv Bajerna. Neverovatna šansa koju imala Zvezda, ali još veća koju imao Bajern kod 2-1 za Nemce.
I onda gol koji je naplata dugova iz prethodnih decenija. Ali sve se ovo dešavalo pre 29. maja, tog trenutka kada je Zvezda polako već krenula za Bar i sve su ove utakmice bile zaboravljene i preostalo je samo koncentracija na finale protiv Olimpika iz Marseja. A o tome u narednoj četvrtoj emisiji serijala Put do Barija.